U akciji sprovedenoj u Sremskoj Mitrovici i Staroj Pazovi zaplenjeno je 150 bala duvana u listu, ukupne težine više od 6 tona. Istog dana policija je pronašla i oduzela 13 kg rezanog duvana, električnu vagu za merenje, 400 komada cigareta, preko 45.000 komada filtera za cigarete, dve električne motalice za duvan i 8 mašinica za ručno motanje duvana. Nelegalno skladištena i prodavana roba, čija se vrednost procenjuje na više od 6 miliona dinara, pronađena je u okolini Stare Pazove u pomoćnim prostorijama, privatnoj kući i prodavnici. U saradnji sa poreskom policijom u ovim slučajevima protiv trojice muškaraca biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu.